Надо ж молокося хоче розкупимося. Люль, какова корона опасна? Ми йдемо ложку поскоронити. Я мислім, да то не постоїть. Іма, я сам є на відео. Дечки, корона! Šta ćemo sad? Dečki, šta ćemo sad? Korona će nas pojesti. Dečki, šta je ono? Batman! Dečki, šta je problem? Napala nas korona. Sačekajte, dečki, ovdje. To će Batman riješiti. Wow! I korona nemoj se više vraćat nikad. Nas. Ništa, djeco, kad vam opet ta zatreba, zovite čika Batmana. Wow! Prsti! Halo, marš ti! Tate, nemoj me tu i tate! Šta ono radimo danas? Ja sam mjeci 24 sata. Tata! Tata, oj, nemoj tata me tući, brate, nemoj tata. Šta me ovo snađe, brate? Tata! Šta je, sine? Tata, jel imaš 5 maraka da mi daneš da idem jest? Kako je 5 maraka? Ja niđe ne radim. Da biš 5 pljeski, ovako se marate. Hajde stavu u sobu i gledaj. Znao sam da mi niješ dati. Joj, tata, kad ti me dao telefon da i ja malo igram, ha? Ne mereš. Kako, zašto ne mogu, brate? Hajde, u sobu tam. Neću ja u sobu. Mrš! Mrš ti! Mrš ti! Halo, mrš ti. Tata, nemoj me tu i tata. Mrš, mrš u sobu! Mrš u sobu! Tata, evo meni iz škole. Šta si, sine, dobio? Dobio sam jedincu. Aj, pa ne znam, muhalog. Muhalog, što ćete muhalog? Čuti da nesi. Ajoj, bret, šta će ti muhalog sada? Više... Evo, šta će ti muhalog? Znaš, vidim! Nemoj mi tuđi, tata! Ispravčaj jedincu, tata! Ljudi, prošlo je 24 sata, sine, nema više igre. Arslan mi više nije otac, bilo je fino. Ne, ne, fino, jas! Reći jas da si igra! Nećem, nema više, nema igre više, halo! Nećemo se više igre! Više, pogledamo! Ćemo, pogledamo! Ćemo pogledati. What the?
Ja bi volio igrat sa njima futbal, ali nemam patika. Ali idem ipak pokušati. Halo, dečki, mogu li ja igrat sa njima futbal? Ha, ha, ti nemaš ni patika, kako ćeš igrat sa njima? Kad kupiš patike, onda moraš da dođeš s vama. Reci svojim roditeljima da ti kupe patke, pa onda dođi pa igraj sa nama. Zavis ga prijatelj Zezace, on nije kriv zato što nema patika. Kolega, aj sa mnom. Sine, šta jesi me zvao? Tata, još me kupiti patka, moj drug nema patika. Nema patika? E, Saška, sad se ja vrati. Evo, sine, patke za tvog druga. Oj, hvala puno. Moj kolega sad ima nove patke, moramo li igrati? Sad možete igrati sa nam, sad smo da ponovo prijatelji. Ništa ga treba već, to nikako nema roditelja, nek vas bude sram. Dobro, opuštovanje, hajmo igrati sa nogometom. Ajde! Jesam ja gladan. Ja sam gladan, treba sam otići uzeti picu. Mene uzmi ćevap. Ja ću pomfrit. Eto mene za 5 minuta. Pomfrit. Hamburger. Šta je još ono rekao? Ljudi, čudovište! Kako čudovište? Jes majkem, jes bogam, alaha mi eto. Na špigli. Nema nikog čudovišća, to je što je izmislio. Nikad me neću ovdje naći. Kako ćemo upiti ovo čudovište? Imam ja jedan plan. Hajde, kreni! To, ubili smo čudovište. Nema čudovišta!